Pa mi smo, ja svakako sam uvek realistična i znate, ja sam međunarodni sekretar dugo i ja učestvujem na ovim sastancima već godinama u ime, naravno, naše stranke, naravno ne na nivou samita, već političkih skupština. Tako da, zaista otvoreno i iskreno mogu da kažem da postoji očekivanje da se Srbija, čini mi se, ubrza svoje reforme. I znate kako, ja to ne doživljam uvek kao kritiku. Ja to doživljam kao očekivanje od onog koji je najsposobniji, pokazuje najveći stepen odgovornosti, najveće kapacitete. I u tom smislu mi nekad naravno i prihvatamo tu vrstu, da kažem, podstreka da budemo još brži i još bolji. I ja verujem da ćemo do kraja juna, mi smo, kako ste rekli, pripremili 5 pregovaračkih pozicija. Ja ne verujem da ćemo svih 5 i možda i nije realno iz više razloga, ali očekujem da ćemo sigurno 2 ili 3 poglavlja otvoriti i radimo intenzivno na tome, zaista i ove prilike koristimo, jer to je ono što u ovoj fazi pokazuje i stabilnost i reformi i ono što građani očekuju, obećanja na kraju koja smo dali, da ćemo reformisati zemlju, ali naravno to podiže i međunarodni ugled naše zemlje i ja mislim da niko ne treba da potceni značaj imidža i kontakata u međunarodnim odnosima. To je nešto što Srbija dugo, ja bih rekla, nije na ovaj način imala i zaista mislim da zbog toga možemo da budemo ne samo zadovoljni, već da nam je to podstrek da i dalje zaista zadržimo ovu poziciju i napredujemo sve više.